Okej, nemamo baš nešto mnogo izbora, samo da ja zapišem šta hoću još da uradim. Dakle, EQRF da vam dodam u primere. Dakle, equation reference, okej, dakle, počinjemo sa snimanjem. Evo ga, primer H, označavanje objekata, da vidimo gde smo stali, evo ga. Dakle, šta smo uradili prošli put? Označavanje objekata i to je label koji označava objekte. E sad ima jedna stvar tu. Prva, druga, to su uobičajeni nazivi za slike, jednačine, tabele, šta god bilo. I onda je dobra praksa, bar tako je uobičajeno, dakle nije uslov, ne mora, ali da se označi tip objekta, na primjer equation za jednačine, eku, i onda da se na taj način labeliraju objekti. Dakle, ovde bi bilo sa eku dvotačka i ovde bi bilo, gde smo dalje, evo ga, ovde još jednom eku dvotačka i to imamo još negde, dakle eku reference, dakle eku dvotačka i equation reference, evo ga, ovde eku dvotačka. Dakle, to je uobičajeno. Dakle, ne morate tako da radite, ali to je nešto, dakle, da se definiše i tip objekta, tako da imate prvu jednačinu, prvu sliku, prvu tabelu i tako dalje, a ne da vam dođe tu do interlinkovanja različitih objekata. Evo, pogledajte, prvi put, u prvom prolazu, nije našao referencu prva druga. Kako izgleda F7? Evo, pogledajte, znakove pitanja, već se vide iz prve. Dakle, prvi prolaz još uvek nije definisao, nije našao šta treba. U drugom prolazu, ajmo, prošao drugi prolaz, F7, evo ga, jednačine su numerisane tačno onako kako treba. Dakle, i to smo završili. Dakle, da se piše tip objekta, da se dobro. Sređivanje referenci zahteva dva prolaza kompajlera, to smo već videli. Isto tako je i sa sređivanjem table of contents. Dakle, potpuno normalna situacija, ništa posebno. Sledeća tema je korenje. Gde smo, ajde vidimo gde je korenje. Dakle, primjer H, označavanje korenje i razlomci F5. Dakle, kako se kaže koren? SQRT, dakle ide backslash komanda SQRT od 9, a ako imate kubni koren ili neki koren višeg reda, kubni koren SQRT, u uglastoj zagradi se navodi koji je to root, koji je to nivo korena, i evo ga, 8 da je jednako 2. Razlomci su druga tema, to sam vam već pokazao, fraction, onda može da bude display style fraction ili dfrac, onda fraction a kroz b, razlomci, jedna polovina. Dobro, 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 dobro. Sad znam šta treba da vam napišem i ispričam. Dakle, da ne zaboravim nešto. Ok, važi. Evo gde je primer. Idemo u primer. TechMaker. I kaže ovako. Korenje, dakle, nemam nešto posebno da vam kažem, do ono što sam rekao. Dakle, evo sad da pritisnemo 1F7, to je prevedena strana. I šta kaže korenje i razlomci? Evo ga. Dakle, korenje. Koren iz 9 je 3. Evo vidite kako izgleda original, evo vidite kako izgleda printout. Kako izgleda kubni koren od 8? Dobro, to je to. Dobro, kako izgleda, na primjer, ajde sad malo da proširimo, dolar, pa neka bude SQRT. Dakle, uvek je kvadratni koren, ali to neka bude deseti koren od, koliko beše ono, 2 na 10, 1, 0, 2, 4, evo sad ćemo i to da uradimo, evo, posmatrate sve online. Octave povlaka CLI, command line interface, to je ono što sam demonstrirao, evo ga u komandnom interfejsu i šta me interesuje 2 na 10, na primer, 1024, dakle, očekivano, dakle, deseti koren iz 1, 0, 2, 4 je jednako 2. Zatvorim, F6, F7, evo ga, deseti koren iz 1024 je 2. Dakle, korenje, mislim da je trivialno. Što se razlomaka tiče, tu je malo složenija priča. Ovde su vam inline equations, dakle one koje su neizvađene, dakle nisu dekontekstualizovane, nego su u jednoj rečenici. By default, to je text style. Pogledajte kako vam izgleda text style razlomak Kulickije u odnosu na display style razlomak. A kako se kaže display style? Kaže se ovako, display style, pa onda fraction. Međutim, tu postoji skraćenica, ali ta skraćenica je vezana za AMS Math Package. Ako nemate AMS Math Package importovan, a gde smo ga importovali? Evo ga ovde, AMS Math. Ako to nemate, onda neće biti ništa od toga. Dakle, šta mi treba? Mogu da kažem samo, evo ovde je dolar bio, umesto display style fraction, mogu da kažem backslash, dfrac, display style fraction again, i opet neka bude jedna polovina. Zatvorena zagrada, evo je zapeta, F6,
F7. Ok, dakle, to je to. Kao što vidite, dfrac i display style fraction je potpuno ista stvar. Onda fraction a kroz b ili a plus b kroz c, dakle vrlo lepo rastu razlomačke crte tačno onako kako treba. Ovo isto može da bude i u formi display style fractiona. Ctrl V ovde i ovde stavimo, dobro. I sad ću stavim da je to display fraction i ovo da bude display fraction. Samo stavim jedno d ispred, samo sačekajte. Ovde je d i ovde sam mislio d. I kad to uradim, pritisnem jedno F6, F7, i evo pogledajte, A kroz B, display style A kroz B, A plus C kroz B, A plus C kroz B. Dakle, ako je inline u equation, u tekstu, u rečenici, onda su slova manja, dakle, to je prilagođeno, to su isto neki typesetters rules, da li u Srbiji, da li u Americi, gde, ne znam. Inače, ne verujem da postoje za slaganje jednačina kod nas bilo kakvi rules, dakle, to pravopisci, ne verujem da će da razmišljaju o tome. Sljedeća stvar je jedna polovina, to može da se kuca kao 1 kroz 2, dakle to je nekako uobičajeno kod nas u text stylu, a može i, evo ga, dakle ovo je sad podsjećanje, 2 dolara, to je, oni će vam by default napraviti display style, ili ovo A plus B kroz C. Dakle, pogledajte package AMS Math, dakle to sam već ispričao, dfrac i tfrac. Dakle, šta je tfrac? Tfrac je, evo vidite, ovde su fracovi i ovde su fractions napravljeni na zastareo način. Ja uradim jedan Ctrl-C, onda ovde uradim jedan Ctrl-V, ovde bacim jedan carriage return i ovde ću sada prvo to da prepravim na ono što je sada u modi, odnosno što je zvanično, dakle da je separator, backslash i uglasta zagrada. Brace. Ne, bracket. Dakle, ovo, tako se zovu. Brace su vitičaste zagrade, dakle, evo ga, dakle, to smo napravili i neće da bude frac, nego će da bude tekst frac. Dakle, to je obrnuto od onoga što sam radio do sada. Dakle, sada u display style equation ja pravim text fraction i kad pritisnem F7, kao što vidite, dobijete malecku jednu polovinu ili A plus B kroz C. Dakle, kako možete dfrac, tako možete i njegovu suprotnost tfrac da koristite. Jedno se koristi u environmentu koji je inline, drugo se koristi u environmentu koji je display style. Ok, pogledajte package AMSMath, to sam vam rekao. E sad ovako, integrali su sledeća tema. To već moramo da pređemo na scenariju, korenje i razlomke smo prošli. Dakle, samo da vidimo ovde da ne zaboravim nešto, F5. Kaže, integrali, razmaci i sume. Dakle, gustina verovatnoće, dobro, jasno je šta je. Razmaci, A, B, dobro, dobro. I sumiranje, suma, isto kao integral. Vaši. Znam šta treba da vam pričam, pa ajde da počnemo. Evo nas. Clear page i kaže ovako, gustina verovatnoće. Kako ide integral? Integral ide sa backslash int. Underscore je donja granica. Beskonačnost se piše na čudan način, infty, nije infinity, nego infty, ok? Do plus beskonačnosti i gustina verovatnoće mora da zadovolji da je integral p od x dx jednako 1. E sad, obično se p od x i dx razdvajaju sa malim razmakom koji je backslash zapeta. Backslash zapeta je mali razmak, a razmake ćemo detaljno raditi nešto kasnije. Druga varijanta je da napravite display style. Dakle, kako bih ja to uradio? Ja bih ovde prvo stavio sada jedan prazan prostor, pa onda ili, pa pošto ovo display equation, nju ću da izdvojim malo, pa onda pošto mogu blankove da ubacujem kako hoću, ubacit ću ovako da lakše mogu da pratim šta sam radio i ovo ću da poravnam. I kad prevedem F6, evo ga, kako će to izgledati? Evo pogledajte. Dakle, gustina verovatnoće, e, ovo mi je integral koji je inline, koji je text style. Dakle, text style, inline integral, vidite kako idu granice, od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti, p od x dx je jednako 1. Vidite, ovde se nalazi onaj backslash zapeta mali razmak. Ili, ovo je display style equation, pogledajte koliko je integral veći i kako on izgleda. Da li postoji mogućnost da se pišu granice onako kako ste vi navikli dole i gore? Da, postoji. To nije u AMSMath-u standard, niti je uopšte u LaTeX-u standard, međutim, da postoji mogućnost, znam da postoji, jednom sam morao to da radim i da znam da sam lako našao. Prema tome, izgooglajte to, snaći ćete se, nije big deal. E sad idu razmaci. Šta su razmaci? Ovo AB, kad napišete, ne zna se da li je to jedna promenljiva koja se zove AB, da li je to A puta B,
Da li je to A pa sa malo većim razmakom B, pa A sa još većim razmakom B, ili je A u suprotnom razmaku B? Evo ovako, da vam dodam još jedan, quad. Dakle, evo ga ovde i neka bude A i još jedan razmak je quad B. F6. Evo, dopunili smo predavanje još malo. Dakle, kako izgleda cela stvar? Evo ga, razmaci AB. To je kad je jedna promenljiva koja se zove AB. Množenje A backslash zapeta B. Onda veći razmak, još veći razmak, quad razmak i antirazmak. Dakle, ovo backslash uzvičnik vam je zbijanje slova. Zašto to treba? Pravo da vam kažem, ne znam, nisam koristio nikad. Mislim da nisam, ali teorijski je moguće. Dakle, uvek možete da zadate pomeranje na levo kako bi se smanjio razmak za neki kvant koji je već definisan negde. Dakle, vodite računa kako se razmaci podešavaju. Dakle, vi možete semantički, u zavisnosti od situacije, šta hoćete da postignete, da ređate te razmake. Dobro, ajde da probamo još nešto. Da li ovo jedenje prostora može da se nestuje, da se uradi više puta? F6. F7. Ups, evo sada da otkrijemo šta smo dobili. Kao što vidite, ovo slovo je AB. Dakle, ovde je A prekucano preko B. Dakle, koliko ima? Da biste preklopili slova, treba vam negde 3. Dakle, otprilike 1/3 širine slova vam pojede jedan razmak. Dakle, moguća su nestovanja, moguća su nadovezivanja. Dakle, nije nikakav problem. Što se sume tiče, situacija sa sumiranjem je potpuno ista kao i kod integrala. Dakle, samo je razlika što kod integrala se kaže int, a kod sume se kaže sum. I to je to. Da, ima još nešto. Gde je sumiranje? Ili ima množenje? Nema proizvoda. Dobro. Pošto nema sumiranje, nema toga. Ctrl-C. Evo ovde da dopunimo predavanje. Jedno, kako se to zove? Nije sumiranje, nego množenje. Kako beše ovako? Srpski množ e nje e. Ok, važno. Hop, ajmo, jedan, engleski, to je quite good. Dobro, dakle, suma, neću sum, nego ću proizvod, product, prod. I to je od k jednako 1 do n, šta je to jednako? Nije ovome što piše, nego je jednako n faktorijal, to mu je definicija. Druga varijanta je da ovde kažete prod i to će da bude opet n faktorijal. Shvatate šta radim? N faktorijal. Zašto sam ovde pisao double dollar? Verovatno je to bila kao fora u tom momentu da možete da radite na dva načina, međutim, ne vidim neki naročitu vrednost u toj pojačanoj ekspresivnosti. Dakle, evo ga. Evo malo da, kako bih ja to danas složio, to izgleda ovako. Naravno, vaš stil pisanja u LaTeX-u je uvek podložan promenama u zavisnosti od vašeg iskustva, odrastanja, starenja, sazrevanja, izlopljivanja ili čega već. I pritisnemo F7. Ups, šta se ovde događa? Ovde sam pritisnuo Shift pa sam rotirao. Evo, sad ćemo da ga razrotiramo. Hteo sam da uradim Ctrl. I evo ga. Setite se sumiranja. Inline sumiranje. Display style sumiranje. Inline množenje. Display style množenje. To je to. Ok? Ovde mislim da ne treba da ide tačka, nego ostane samo jedan, onaj prvi saobraćajni znak koji je bio, odnosno interpunkcijski znak. F7, evo, nema tačke. Dakle, evo vam ga n faktorijel, kako je definisan i to je to. Dakle, kako idu sume, kako idu proizvodi, to smo završili. Šta nam je sledeća tema? Ovde je jako važno gledati puškice jer ćete da zaboravite šta je. Zagrade su priča za sebe. Zagrade u početku će vas užasno iritirati i mučit će vas, međutim, dobro je da postoje zagrade koje rastu. Šta je problem? Problem je u tome što postavlja se pitanje kolikih je dimenzija objekat koji vi zagrađujete. Ja sam stavio telefon na punjenje pa nisam uključio vreme pa ne znam koliko dugo pričam, ali nema veze. Sigurno imamo još uvek dovoljno vremena, pogledat ću posle. Dakle, zagrade su zavisne, bar bi trebalo da budu zavisne od toga koliki objekat zagrađujete. Ako zagrađujete neku matricu 100 puta 100, treba vam velika zagrada. Ako zagrađujete neko malo slovo A, to je jedna zagrada, mala, normalna. Evo da vidimo kako izgledaju zagrade u display style. Idemo na teh i evo ga.
Šta imamo ovde? Imamo samo u zagradi Fraction A kroz B. Zašto sam stavio Fraction i zašto sam stavio Display Style? Stavio sam zbog toga da bih dobio visok objekat. A u Display Style-u je razlomak visok objekat. I sad, to je prva varijanta. Druga varijanta kaže left. Dakle, imam left zagradu i right zagradu. To su zagrade koje rastu. Dakle, ovo gore je zagrada koja je as it is, dakle, standardne veličine. Pa sad, šta god da je u zagradi, bit će tako sa tim malim zagradama. A ove left i right su zagrade koje podešavaju veličinu prema veličini objekta koji postoji. Okay? Dakle, poslije da vam pokažem još nešto, sad mi je palo na pamet. I kako to izgleda u praksi? Evo, pogledajte, malo zagradama. A kroz B. Ovo ne izgleda lepo, ali kad stavite A kroz B sa left, right, to izgleda lepo. Onda, postoje zagrade koje su big, to moram da priznam da nikad nisam u praksi koristio, znam da postoji, ali mi nije bilo potrebno. Dakle, big zagrada je neka onako mala zagrada i ona je big, dakle veća je od ovih standardnih, ali nije sasvim velika. Ova big zagrada je ekvivalent standardne zagrade. Onda postoji big g, dakle to su različiti nivoi komparacija prideva veliki. Dakle, big, big, big i big. Samo pitanje kako je spelovano. Ovo su velike zagrade, BGG, i ovo je BIGG, baš velike zagrade. Ono što vam treba da zapamtite, to je ovo. Dakle, to je ono što se koristi, dakle, left i right, to je zagrada koja diše. Ta zagrada koja diše da diše, kako ćemo to da pokažemo? Tako što ću iskopiramo fraction A kroz B. Pa ću da napravim da je to jednako 1. Kako? Tako što će ovo kroz ovo. Dakle, fraction inside fraction, i to će da bude jednako 1. Dakle, to su tu zagradama, ovo je 1. Ajde da prevedemo da vidimo šta ćemo da dobijemo. Jeste shvatili šta sam hteo da postignem? E, hteo sam da postignem ovo. Aha. E, pogledajte. Ova big zagrada, šta sam uradio? Ona je ostala big zagrada, to je fiksna veličina. A sada ću ovaj razlomak da prebacim gore. Dakle, šta je poenta bila? Poenta je bila u tome da sam ja hteo da vam pokažem između ostalog i čemu služe ovi razmaci. Razmaci služe da bih ja bolje video i da bih ja lakše našao jednačinu gde sam planirao da napravim intervenciju. Evo sad ću malo da razmaknem ovo. To je slepljeno zbog slajdova, jer inače neće da stane na slajd. Hajde vidimo. Dakle, neću sa ovom veličinom, nego ću gore. Dakle, razlomak se menja. Evo ga razlomak. Ctrl-C, dakle, završao sa 2, dobro. I sledeći korak je, kod lefta i rajta, da će to da bude jednako 1. Dakle, jednako 1, F6. I sad ćete vidjeti kako će ova gornja zagrada da poraste. Dakle, to su zagrade koje su, evo ga, automatically adjusted. Dakle, ona je automatski podešena prema veličini objekta. Ok? Dakle, ova big je bila rečena koliko je veličina, ta veličina se drži, fiksna je, a kad se kaže left i right, to su dinamička veličina zagrada, podešavaju se zagrade prema objektu, tako da sve bude lepo spakovano. Još malo je ekstenzija, dakle left i right mogu da se koriste za ne samo zagrade, nego sve za gradoliku, a za gradoliko je i vertikalna crta za apsolutnu vrednost. Dakle, vi se svi sećate da je modu od x plus i od y, koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Okay? Onda možete još da koristite za vitičaste zagrade kada navodite skupove. Dakle, k in, pa onda ide left, pa onda ide backslash vitičasta. Zašto ide backslash vitičasta? Zato što vitičasta zagrada vam je blok. Pa ako želite da negde u tekstu stavite vitičaste zagrade, onda vi kažete backslash vitičasta, gde si vitičasta, pa onda stavimo još jednom backslash i zatvoreno vitičasta. Ovo je sad izvan equation, da vidimo kako će i da li će to da izgleda. F6, prošlo, F7, ok, vidimo se na kraju strane 6, međutim, evo ga. Evo, pogledajte kako su se videle vitičaste zagrade. A da ste stavili samo vitičastu i vitičastu, ovako, ne biste videli ništa. Zašto? To vam je ništa ograđeno. I kad ja pritisnem F7, šta ću videti? Pa vidjet ću ono što sam vidio ranije. Dakle, ove dve vitičaste zagrade se jednostavno ne vidi. Dakle, zašto vam nije javio grešku? Pa zato što nema greške. Dakle, to vam je separator nekakav. To vam je služi za grupisanje i služi za separaciju. Prema tome, ovo vam je legalni string, legalni niz znak.
Jedino je problem u značenju. Značenje je separator ili gruper, dakle za pravljenje grupa, a u ovom slučaju to su zagrade koje treba prikazati. Ok, dakle, ovo je bila priča o zagradama. Mislim da ima smisla da tu priču o zagradama razumete i shvatite. Dakle, to su zagrade i zagradoliki objekti koji treba da rastu, dakle, da im se podešava dimenzija prema objektu koji zagrađuju. To se postiže sa left i sa right. E, da, ima još jedna cakada. Caka kaže ovako, a šta ako ja hoću da desne strane nema? Dakle, to možda ima posle negde, a možda i nema nigde. To nemam pojma, ali ajde da vidimo. Dakle, evo ga. I hoću iz nekog razloga da, evo recimo ovde, Ctrl-C ovo, iz nekog razloga ja hoću da stavim, da mi se ovo right, da to ne postoji. Ctrl-X. Ja uzmem da prevedem i kad prevedem javit će mi grešku. Zašto će mi javiti grešku? Evo ga, kaže missing right. Šta je on uradio? Dakle, on vidi da imate otvoreno left, ali da nemate right. Kad pritisnete F7, on je uradio tačno ono što sam mu ja rekao. Dakle, ostavio je otvoren left, ali nije otvorio right. Naravno, taj left je porastao, jer on više ne zna na šta se odnosi, dakle, ne zna šta zagrađujete. Da li vi zagrađujete samo x plus j y ili zagrađujete i ovaj koren? Dakle, to je to. Ako biste hteli da zagradite i koren, onda bi bila veća verovatnoća, bilo bi ovako, bila veća zagrada, veća crta, ovde je bilo r i ght, vertikalna crta, i evo sad kad ovo prevedemo, dobit ćemo pogrešnu jednačinu, mislim po smislu pogrešnu, ali naštampanu kako treba. Vidite u čemu je stvar. Ovo je poraslo da se gađa sa veličinom korena. Dakle, oni su sad gađaju tu kako treba. Kada uzmete i vratite right na pravo mesto, Ctrl-X, i stavite ga ovde, dobit ćete ono što, od čega smo počeli. Prevedemo. Ej, pa da, pa to se vidi gore. Vidite koliko vam je crtica manje sada. E, ali ja i dalje hoću da mi ostane mala crtica ovde, kako treba, ali ovde da ne bude ništa. Da ne bude ništa zbog tog balansiranja, a morate da zatvorite zagradu, da ogradite objekat, stavite tačka. I backslash right tačka znači nema ništa. Dakle, on neće da se buni, on ima zatvarač, ali taj zatvarač kaže nema ništa da se prikaže i evo pogledajte kako to izgleda. Dakle, to se koristi ako imate multiply defined functions, dakle case defined functions, dakle u ovom slučaju ovo, u ovom slučaju ono, pa se onda otvori vitičasta zagrada, a ne zatvori se posle. Za to se koristi right tačka. Dakle, ovo nije matematički tačno, pa ćemo ga zato obrisati, jer će inače da uđe u urbanu legendu i nećemo moći da se tarasimo toga 20 godina. Ok, prevodimo ovo, F7, dakle, sve od jednačina što imamo je tačno. Dakle, left i right, rastuće zagrade, to smo uradili. Funkcije su priča za sebe. Ovde studenti često greše. Dakle, font nosi informaciju. E, sad samo da vidim koliko je sati, jer već postaje kritično. Sitna pauza, kaže, i da ja uključim štopericu, onda... Gde smo sada? Šta kaže? 23 minuta. Oh, pa da, nema problema. Sad ćemo napravimo pauzu kratko. Ok, evo nas, nastavljamo. Dakle, gde smo? Primjer H funkcije, ovo še. Cela stvar je rađena zbog toga, onda mi je uleteo mail na koji sam odgovarao i 23 minuta, dobro. Klik, klik, dobro. Jedno 25 minuta još, dobro. Ok, ok, evo nas. Funkcije operatora. Dakle, mnogo greše ljudi kada ne prave razliku između plain i italic fonta, zato što font, tip fonta nosi značenje. Naprimer, sad bih pisao po tabli, ali ne on tablu, vi možete napišiti da je 1V jednako, da je V jednako 5V. Odnosno da je V jednako 5 volti. Dakle, V prvo je u italic fontu. Čekajte, napisat ću vam to. Ajmo i znači. Ok, dakle, šta je poenta? Ovde ću, ajde, pre nego što počne priča oko funkcija, da ubacim tu jednačinu koja će biti display style i onda ću kažem ovako, da je veliko V jednako 5, backslash zapeta. I ovde će biti tekst i u tom tekstu će biti V. I da zatvorimo, evo ga F6. Prevedem F7 i pogledajte šta sam napisao. Napisao sam da je V jednako 5 volti.
Ako ne biste uočili razliku da je ovde italic font, da je ovde plain font, skratili biste V i V i dobili biste da je 1 jednako 5. Međutim, to nema to značenje. Ovo V je promenljiva koja uzima vrednost od 5 volti. Ovo V u plain fontu vam je jedinica mere. Ovo vam je primer da vam font nosi informaciju, font vam nosi značenje. Font vam je ovde nalik onoj deklaraciji objekta u programskim jezicima. Naprimjer, u C-u kad kažete da je nešto float ili da je nešto integer. Dakle, to vam ovde nosi font. Ok. Funkcije se pišu u plain fontu kao jedinice mere, kao što piše ovde. Dosta ih je uneto i sve počinju sa backslash, sa kosom crtom. Čekajte malo ovo da smanjim, jer je mali ekran. Neke nisu. Te koje nisu, treba dodefinisati i one se mogu dodefinisati i to je sa, u AMS mathu sa operator name. Ok, ajde vidimo sad šta je ovaj primjer ovde. Dakle, primjer prvi su adicione formule za sinus i kosinus. Dakle, šta je sinus od x plus y? Čekajte malo da razmaknemo ovde, pošto su već formule narasle. Dakle, sinus od x plus y, kao što vidite ovde nisam stavio left i right, to ću posle da stavim da vidite malo kako izgleda cela stvar, je sinus x kosinus y plus kosinus x sinus y. Uzmemo, prevedemo F6, F7, sad opet moram da šetam granicu. Čekajte, možda je bolje da ne šetam granicu nego da vam prikažem to u posebnom primjeri 5, ovo su primjeri 5, je li tako? Ne, modifikaj. Jeste, PC, nisu primjeri 6, ne, centrirano velika slova, to je bilo pre. Ovo je šestica, ali tako? Sekund, desktop, aha, ne, ono su stari primjeri. Primjeri 6, jesu li ovo primjeri 6? Ili se još uvijek nalazimo na primjerima 5, samo ovde. Primjer 5, PH, jeste. E sad znamo gde smo. F5, evo ga. Klik. Dakle, evo kako to izgleda kad se uveća. Dakle, V je jednako 5 volti, vidite značenje fonta. Ovo je primjer koji je trebalo to da ilustruje. Funkcije se pišu u plain fontu, počinju sa text backslash, neke nisu. Kako je izgledalo? Sinus x plus y je sinus x kosinus y. Dakle, ono backslash zapeta je pravilo razmak koji vam je puta, na mesto puta. Ako hoćete, pišete puta, možete i to, to se zove times. Evo, ako baš hoćete i to da vam pokažem, dakle, umjesto ove backslash zapete možete pišete backslash times i ovde da pišete backslash times. Naravno, niko ne piše to tako posle osnovne škole. I sad kad pritisnemo F6, kako izgleda? Evo vidite kako izgleda sa timesom. Dakle, to je operator množenja. Dakle, poenta je da funkcije su u plain fontu i počinju sa backslashom. Kako to izgleda? Evo ga, ovde počinje sa backslashom. Međutim, ono što ja nisam uradio, nisam rekao ovde jer me mrzelo, aj ne bi ni stalo, left, i ovde nisam rekao right. Isto tako, još 4 puta. Pa bi ovde trebalo left, right, ali neću da teram do kraja. I ovde će da bude right. E, hajde da prevedemo. I sad ćete vidjeti neku razliku. Razlika je u spacingu. Zato što zagrade koje su rastuće, left i right, one imaju i razmake koji su primereni zagradama, koji su verovatno definisani nekakvim stilom. I pogledajte. Sinus od x plus y, jel vidite razmak? Sinus od x, vidite razmak, kosinus od y. Pogledajte ovde, kosinus x je slepljen, sinus y je slepljen. Šta je bolje, šta je bliže, pojma nemam. Ja obično, kada je u pitanju funkcija, ne koristim rastuće zagrade, do ako nemam dobar razlog, a dobar razlog je da mi je argument nekakav razlomak. Okay? Nešto što je objekat koji zahteva veliku zagradu. Ne veliku zagradu u smislu značenja velika zagrada, nego veliku po veličini, by size. Onda imamo trigonometrijski identitet sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x je jednako 1. Kako se to kuca u originalu? Pa logično, sinus na kvadrat, dakle stepenovanje, plus kosinus na kvadrat je jednako 1. Šta se loše ocenjuje na ispitu? Na ispitu se loše ocenjuje kad sinus i kosinus napišete ovako. Ja sad to prevedem pogrešno. I kad to prevedem pogrešno, pogledajte kako će to da izgleda. Sinus na kvadrat, kosinus na kvadrat.
ovo, za oko koje je naviklo da prepoznaje matematičke objekte prema fontu, je jako ružno. Kaže, šta je ovo? Ovo mi je neka promenljiva sinus koja se množi sin, koja se zove diže na kvadrat. Dakle, to nemojte da radite, to se vodi pod priličnu nepismenost. Kao što je pisanje u italik fontu jedinica mere, što radi brojni kolege, prilična nepismenost. Ctrl-Z, Ctrl-Z, šta je ovde, ne radi mi Ctrl-Z, ne znam zašto mi ne radi Ctrl-Z, da li se nalazim u nekom drugom prozoru ili šta već, aha, zato što to nije Ctrl-Z nego nešto drugo, ili mi se zaglavila tastatura, jao, nemoj sada, nešto je okrično, sad mi nikako ne bi valjalo da mi se nešto zaglavi pa da moram da snimam ponovo, ne, dobro je, i Ctrl-Z, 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 evo ga, sve u redu, sve radi, dakle šta je bilo, okrećio sam nešto pa mi je to zaglavilo tastaturu, dakle sve u redu, F6 prevedem i ponovo startujem, ponovo ranujem PF, PH valjda kako se zove, i evo ga, sve u redu, dakle vratili smo se na ono odakle smo počeli. Ista priča je, sličan identitet vam je za hiperboličke funkcije, kosinus hiperbolički na kvadrat minus sinus hiperbolički na kvadrat je jednako 1. E, sad dolazimo do jednog operatora koga nema u listi operatora standardnih, a to je signum. Dakle, nama je signum dosta česta i potrebna funkcija i kaže ovako, x puta signum x je jednako modu x. Ovo modu x, ajde sad ćemo i to posle malo da sredimo, kako to izgleda? Evo ga, x puta signum x. Videli ste, operator name kažete i da je to signum, dakle signum je označen kao operator, je jednako modulu x. Naravno i taj modul x je mogao da bude ograđen sa backslash left vertikalna crta, ne mora ovaj blanko, backslash right vertikalna crta, F6. I kad pritisnem F7, sad čekajte, samo nije prošao F6 jer mi je autofill, autocomplete zaglavio celu stvar. Kako izgleda? Pa izgleda kao i pre. Ništa se nije promenilo. Zašto? Zato što nije bilo potrebe da raste crta. Nije bilo potrebe da raste separator ili zagrada. To je to. Naravno, ako bih rekao left i right kod x-a, i to ću poslednji put da uradim sada, dakle kod zagrade, i ovde ću da kažem right, i onda ću da prevedem, šta se ove buni? Sam polako da pritisam još jednom, zato što može biti da sam imao nešto izgleda. Aha, evo ga. Vidim zašto se buni. L left, dakle, zamuckivao sam dok sam kucao. F6. F7. Dakle, vidimo šta je, ali ajde da vidimo i lepo. Pogledajte, vidite da je između signuma i x-a uguran razmak. Dakle, to je karakteristika lefta i rajta kod zagrada. On, osim što pravi zagrade koje rastu, odnosno podešavaju se objektu koju ga zagrađuju, pravi i blanko oko tih zagrada kako je to uobičajeno. Jer ne znam da li znate type setting rules. Type setting rules kažu da vam je uvek pre otvorene zagrade blanko, a posle otvorene zagrade nema blanko. Isto tako imate neki simbol, pa zatvorenu zagradu i posle toga mora blanko pre nego što se piše bilo šta drugo. Isto tako vam je situacija sa tačkom. Kucate ovako nešto, tačka, pa onda počne nova rečenica. Dakle, posle tačke ide blanko, pre tačke ne ide blanko. Isto tako mi i sa zagradama, čisto da znate. Mada mislim da ste to već čuli na nekom predmetu, ili tako? Naravno, znam da niste. Dakle, evo ga h od x, dakle, Heavisideova funkcija, morate kao operator name da je definišete. Evo ga h od x 1, 0, evo vidimo kako to izgleda u prevodu. H od x jednako 1, ako je x veće od 0 i ako x manje od 0, to je 0. Dobro. Da li je to cela priča? Ne, to nije cela priča. Ajde da dopunimo celu priču. Dopunimo celu priču, Ctrl-C, Ctrl-V. I kaže ovako, a posle ćemo tu priču da spakujemo i u array. Vidjet ćete šta je array. Operator name h od x je jednako koliko? Evo ovde neka bude frac. I taj fraction neka bude jedna polovina. Jer vidite da vam nije definisan operator name, nije vam heaviside definisan u nuli, kada je baš jednako nuli. I sad, šta imate ovde? Imate quad koji je razmak, imate tekst if, dakle, jasno vam je šta je, dakle, to nije u italic fontu, nego u plain fontu, i onda kad to prevedete, dobijete ono što treba. Dakle, vidite da je ovaj if kako treba, dakle, da je on u plain fontu. Šta bi bilo lepo još uraditi? Ovaj if nije baš ovde lepo, treba ga ograditi sa jedne i sa druge strane jednakim razmakom. Kako ćemo to da uradimo? Tako što iskopiramo ovaj quad. Ctrl-C, pa evo ga ovde jednom, Ctrl-V,
I evo sad ćemo da ga stavimo ovde još jednom, Ctrl V, aha, nije samo to, dakle ovde je razmak backslash tačka zapeta, to skidamo i menjamo u quad, i ovde menjamo u quad, Ctrl V, to je to, F6-ujem ja to, i pogledamo kako ovo izgleda, i evo ga, sad već lepše izgleda, Sad sledeća stvar kaže, čekaj, ali ovo mi je jedna polovina mnogo veliko, ne dopada mi se, možda bi lepše bilo da je text fraction. Dakle, pošto imam AMS Math loadovan, use package, F6, i ajde vidimo kako izgleda, evo ga, sa text fractionom, i sad izgleda baš lepo. Ja mislim to okej. Dakle, evo Heavisideova funkcija kako izgleda definisana u LaTeX-u i kako je to setupovano. Dakle, pointa, operator name, rastuće zagrade, tekst, quad, razmaci, dakle, dosta ima stvari ovde koje smo uspešno ilustrovali. Dakle, pointa, funkcije su uvek u plain fontu. Nemojte da to brkate jer se vodi potprilično nepismeno ako napišete funkciju u italic fontu, a ako vam treba nešto za apsolutno svođenje na absurd, to je ova jednačina. dV je jednako 5 volti. Napon V je jednak 5 volti. Ovde vam font nosi informaciju. On vam definiše tip objekta. Ovo je promenljiva that takes value, a ovo je konstanta, to je 1 volt, etalon elektromotorne sile. Ok? Dobro. E sad šta je sledeće po scenariju? Ovo je sad muka, naravno, sa ovakvim predmetima, zato što imaju problem, kao da sam najavio, zato što imaju problem jer imate puno raznorodnih stvari koje se nadovežu u jednu jedinstvenu celu, treba da navedete, da naučite puno raznih stvari i onda zaboravite nešto. To je otprilike kao da vas neko uči reči bez ikakvog logičnog redosleda, nego krenete onako rečnik, pa čak nisu ni poređene po azbučnom redu, nego su poređene randomly, pa onda sve reči treba da navedete. Jednačine s matricama. Sjetite se ovoga operator name-a koji je ovde imao dva reda, a ja sam dodao i treći red. Gde si operator name-e? Gde je primjer? Evo ga. Je li ovo lepo izgleda? H od x jednako 1. Pa zar nije lepše da to bude samo 1 h od x, pa da se on grana, da ima... Doduše, to nije bifurkacija, nego sada da izmislimo termin koji će da se zove trifurkacija. Dakle, podelit će se na tri opcije, tri kejsa, jedno je veće od nule, jednako nuli i manje od nule. To je kao nekadašnji fortranski if, ali dobro, vi ste druga generacija koja nema fortran. To bi trebalo da izgleda kao ovo, ovako, tačno ovako. Ja sad postavljam pitanje, a kako može ovako da se napravi nešto? Dakle, kako postižem ovo što sam ovde prikazao? Evo ovako. Kaže ovako, matrice sa jednačinama. Ja ću se to ovde malo da uzmem, da pustim razmak. I kaže, operator name, ajde i ovde da prebacimo jedan prazan red da bi se to lepše videlo. Operator name h od x je jednako left. Dakle, imam otvorenu vitičastu zagradu. Zašto ide backslash vitičasta? Zato što vitičasta je separator. Prema tome, da znate, da kažete LaTeX kompajleru da je u pitanju zagrada koju treba da napiše, a ne zagrada koju tumači kao separator, onda morate da kažete backslash vitičasta zagrada. Mislim, jednom broju ljudi je ovo nesavladivo intelektualno. Onda ovde ćemo da ovo malo povučemo. I kaže ovako, begin array. Šta je to array? Array vam je environment, kao što vam je equation environment, kao što vam je enumerate environment, kao što vam je itemize environment, kao što vam je description koji sam vam pričao danas, to jest nije danas, nego na prethodnom času, ne znam kad ćete vi to gledati, a ja sam snimao danas, environment. Dakle, array je environment koji je nešto nalik na matricu. Kod svih matrica u LaTeX-u vam je manje više ista sintaksa. I ta manje više ista sintaksa kaže ovako. Meni je ovaj ampersand odvajanje nove kolone. A onda mi je backslash, backslash, evo ga, neka bude ovako, ovo backslash, backslash mi je prelazak na novu vrstu. Dakle, to je to. I vidite kako je sad to lepo složeno. Gde treba da se završi array, gde treba da se završi, tamo gde imamo mesto. Evo ga. I vidite kako je sada forma koja je postojala ranije napravljena čitkijom. Dakle, write, tačka, ne mogu da zatvorim to. Dakle, evo ga, čekajte, operator name, how dx je jednako left. Evo i ovde mogu da prebacim. I dakle, od lefta do write tačke je definicija Heaviside. I evo kako ide. Dakle, on kaže operator name, Heaviside od x je jednak, pa onda ide prvi row, gde je nula, pa onda jedna polovina,
pa onda ovo. E sad, ovde je fraction koji je display style fraction. Međutim, taj display style fraction, kada je inside array, će da postane text style fraction. Znači, ne moram da kažem to fraction. To naravno ni ja ne znam, dok ne vidim output. Kad vidim output, ako treba da intervenišem, ja intervenišem. I evo ga. Evo, pogledajte kako izgleda vaša jednačina. Dakle, tačno ono što smo hteli. I ovo je pristojna definicija, pristojno nacrtan heavyset. Nećete da bude nezatvoreno s druge strane, onda kažete ovde. Backslash. Vidite često, F6. Dobro, F7. Evo vidite kako je zatvoreno, evo da vidimo sada i na velikom. Evo ga. Naravno, leva i desna zagrada po tipu uopšte ne moraju da budu isti. Može da bude desna zagrada vertikalna crta, recimo, ili da bude zagrada zagrada. Samo što nema backslash. F6. I kako to izgleda? Izgleda ružno. Evo ovako. Dakle, my point, left i right moraju da se gađaju. Šta je simbol koji je lefter? Nema veze. Šta je simbol koji je righter? Nema veze. Ali je pojenta da svaki left ima svog righta. Ok? Dakle, oni moraju biti upareni. A ako hoćete da se nešto ne prikaže, kao što ja hoću ovde, onda kažete right tačka, F6. Ako ne kažete ništa, on će da podrazumeva right tačka, jedino što neće znati gde je taj objekat, koji je taj objekat koji zagrađujete, što ste videli na prethodnom primjeru. Dakle, ovo je dosta onako programerski, dosta matematički smišljeno i zato je ono što je rekao, zato stoji ono što je rekao Leslie Lamport, da 2% populacije ovo može da savlada, 98% populacije to ni ne može da savlada. Međutim, tu postoji logičko ohrabrenje da radite LaTeX. Zašto? Zato što 98% populacije ni Heavisideovu funkciju ne razume i ni ne zna čemu služi. Prema tome, ovo i nije namenjeno opštoj populaciji, ovo je namenjeno ljudima koji koriste matematiku. A oni koji koriste matematiku mogu da savladaju LaTeX, to je suština. Druga stvar je, što možete misliti mene koji nikako ne volim da pišem tekst, kome je to odvratno, koliko mi je lepše da se nalazim u nekom environmentu koji liči na programiranje, nego u environmentu pisaće mašine da kucam nekakav dosadan tekst. Ok. E, dođu smo do jedinica mere. O čemu sam vam nešto već adresirao, međutim, to je zaslužilo ozbiljnu priču. Zašto ozbiljnu priču? Zato što je to onako endemski nedostatak kod nas, endemska nepismenost, F5 i evo nas. Jednačine s matricama sam vam objasnio. Dakle, videli ste kako tekst if ide. Dobro, to je to. E sad ovako, jedinice mere. Jedinice mere se uvek pišu u plain fontu, dakle u običnom fontu, kao što je tekst. Okay? I ono što sam naglasio sada da use package, koristim package Greek, vidjet ćete kasnije zašto, Serbian i Baba. Dakle, jedinice mere se pišu u plain fontu, razmaknute od brojne vrednosti. Zašto razmaknute? To vam je kao množenje. Dakle, kad imate 5, to vam je 5 puta 1 volt. 5 metara je 5 puta 1 metar, ok? 1 metar je 100 santimetara, dakle, to je 100 puta 1 santimetar, zbog toga ide razmak. Jedan od načina je da kažete ovako, E jednako 10, pa M box volti. Za ovom ne treba nikakav package. Međutim, ovo je dosta ružno. I ajde sada da uzmem da vam pokažem to na primjeru u vašem TechMakeru kako to izgleda. Evo pogledajte. Jedan od načina koji nije toliko užasan je ovaj. Dakle, ajde ovako, da pokušam da vam prikažem u istom prozoru i jedno i drugo. Evo ga, evo, pogledajte ovo. Dakle, šta sam hteo da vam pokažem ovde? Dakle, tekst nije važan, važni su E-ovi. Evo ga, ovo. I sad pogledajte, možete da kažete da je E jednako 10 volti. Dobro, onda možete da kažete da je E jednako 10 volti, da ne kažete mbox, nego da kažete tekst. Tekst radi samo ako imate AMS Math Package loadovan. Ako ga nemate, ne radi. Međutim, imate veliki razmak između 10 i volti. Ono što se vodi pod pristojno, odnosno ispravno, jeste da kažete da je E, elektromotorna sila, jednaka 10, pa onda ide mali razmak, backslash zapeta, volti. I to izgleda ovako. Dakle, ovo je ono što je ispravno. Ako hoćete da ga uramite, vi kažete boxed. Evo da ovde napravim jedan razmak. I onda ću da ga ovde boksujem. Evo ga. I sad kad to prevedem, dobit ću boksovan ono što treba da bude. Hop. F7. Evo.
Dakle, ovo je ono što sam želao. Dakle, da je E jednako 10 volti, dakle, to je ono što je ispravno. Problem nastaje kod prefiksa, i to mnogi neće raditi, što će uključiti i mene. Dakle, naglašavam i mene. To je kad imate prefiks koji je mikro. Zato što je to, ja ne znam da li postoji još neki grčki prefiks, ali mikro je onaj koji, sa kojim se mi u struci najčešće srećemo. Jer mega je veliko M i to nije nikakav problem. Međutim, kod mikro je problem, zato što je u pitanju grčko mu. Dakle, ovo mi, mu, ok? E sad, C je jednako 100 mikrofarada. Je li to poznata stvar? Jeste. Vi možete da kažete C je jednako, pa onda ide razmak 100, dakle, pa ide razmak mali. Pa M box, dakle, ovi blankovi, mogu da ih stavim 50, nikakve veze nemaju. Ono što se broji, broji se samo ovaj backslash zapeta. Onda ide u M boxu tekst Greek, dakle, to je M box, je tekstualni box, u kome je grčki tekst, koji je mu. I onda posle toga ide tekst koji je farad. Jes malo komplikovano, ali kad to prevedete, ajmo, prođi, kad pritisnem F7, to izgleda tačno kako treba. Pogledajte kako lepo izgleda 100 mikrofarada. Ovo je ono kako bi trebalo da bude. Pogledajte koliko sam ja ovde blankova dodao. Ma ništa ih ne ferma, apsolutno su beznačajni. Dakle, ovo je ono što je idealno. Da ga uboksujemo. I to može lepše ili ružnije da izgleda u vašem source tekstu. Dakle, ovde je poenta da imate source tekst i output tekst, a ta dva teksta ne moraju da se poklapaju, što vama daje stepen slobode da pišete koje kakve komentare i da formatirate source tekst kako vam odgovara. Ili hoćete da je T0 neki početak jednak jedna mikrosekunda. Kako se kaže, ovde smo to isto uradili, dakle, evo ga još jednom boxed, kao primer dobrog ponašanja, dakle, nosilac značke primeran vojnik, vi to ne znate šta je, to je iz doba JNA. Dakle, evo ga, primjeran vojnik, T0 je jednako 1, ne morate da blankirate, da odvajate, ovde je ekstremno odvojen blankovima space, ovde je bez blankova, tekst Greek ide M i onda ide posle toga sekunda i evo ide jedna mikrosekunda. Dakle, ovo je ono što je uobičajeno. E sad, ima ljudi koje mrzi, na primjer ja, ali ima i mnogih drugih poput mene, koji kaže, ček, sad ću ja da kucam tekst Greek, pa ću da učitavam Greek pored srpskog, pa da li će to da mi napravi još nekakav problem, taj Greek, da mi počne u grčkom da mi izlazi subject figure ili tako nešto na nekim, ono, parakalo. Dakle, ne znam tačno šta će, dakle, da ne bi imao taj problem, ponekad me mrzi da unosim tekst Greek. Međutim, ako nešto zaista želim lepo da izgleda, ja ću da stavim ovo Greek Serbian. Ja mislim da ovaj Serbian koji je na kraju supersedes Greek po pitanju naziva raznoraznih objekata. Dakle, mislim da je tako, ali nisam 100% siguran. Dakle, to potencijalno može da vam bude problem kad vam u nekom čudnom jeziku, estonskom ili tako nečem, izađu neki vaši objekti tipa slika ili tako nešto. Dakle, tu možda može da bude nekakva zabuna. Ali mislim da onaj poslednji navedeni vam daje imena objekata, stringova. Dakle, najlepše i najbolje je ovo što je boksovano. Ono što ljudi rade, čekajte, gde je to boksovano? Evo ga. Ono što ljudi rade koje mrzi, na primjer mene ponekad u ispitnim zadacima, oni uzmu i stave mu, obično. Dakle, to je ovo mu. To mu vam je od ovog ovde, evo vidite, odakle to potiče. Dakle, vidite ovde mi, vidite, pritisnete i izađe vam mu. To je američki mi. Dakle, i onda kažu mu. Međutim, pogledajte, vidite ovo. Ovo je plain font i ovo je font istog tipa kao što je font za F. Ovaj font vam je slanted font. Vidite da je on različit. Vidite nivo serifa ovde, a vidite nivo ovde. I onda ide fart. To je to. I ovo. Dakle, ljudi to koriste. Toliko je često da se gotovo ni ne smatra kao greška, međutim šta je lepše, meni se čini da je ovo potpuno jasno šta je. Dakle, sam ovo T0 boksovao, jesam, boksovao sam ga, jesam, znači nisam pritisnuo F7, jesam pritisnuo F7, što ja ugledam, aha, to gledam na pogrešno mesto. Dakle, ovde ako pritisnem F7, evo ga, jeste, boksovano. Mnogi rade ovo, uključuju i mene, kažem vam, najbolje rešenje je pokazano. Ok. E sad, sledeća stvar je to sa mu-om, sa tekst Greek-om i sa up mu-om. E, sad iste stvari, T0 i C0 i C. Evo ih, ajde i ovde da uravnam. A ovde namerno nije uravnato, zato što je bila ideja da se pokaže kako ti blankovi ne znače ništa.
Ajde sad da pritisnem F7 ovde da vidite kako izgleda nešto drugo. To nešto drugo je, čekajte gde smo sada, verovatno sam pritisnuo Shift jeste. Sad ko zna kako je rotirano, samo vidimo. Dobro, znamo kako je rotirano, dakle najpogrešnije moguće, evo ga. Op, excuse me, mora da se podesi, evo sad ću da završavam, shvatio sam koliko je sati. Evo se. Kako obično radimo najlakše kad kažemo mu? Evo ga, mu. Dakle, to je to. Razume se šta je, da je lepo, nije. Šta je najbolje? Ovo. Ovo sigurno daje tačno ono što treba. Međutim, malo je naporniji. Međutim, da biste zaobišli to, definisan je poseban font koji se zove UpGreek. I on je importovan kao package ovde i zove se UpGreek. Taj UpGreek, kada se upgreekuju slova, vam da treće rešenje. A treće rešenje je, mnogi rade, čekajte ne mu, evo ga, ovde, upmu. Dakle, ne kažete mu, nego kažete definisan pojam koji se zove upmu. I to upmu vam je u ne slanted fontu, dakle ovo mu, ispravljeno da ne bude slanted. To se isto može koristiti, međutim ovo toliko liči na ono u koje imate, koje koristimo mi umesto mikro kao skraćenicu kada kucate na običnoj tastaturi. Dakle, u farad vam je mikro farad, zato što liči. Dakle, to je primilo se nekada davno i ljudi to koriste, ne samo kod nas, nego to koriste u Americi i ovo je još jedno rešenje. Lično, ako mene pitate, rešenje je samo jedno, to je ovo, text Greek. Dakle, ono što treba raditi je ovo, da ga uboksujem još jednom, Ctrl-C, Ctrl-V, evo sad ću da ga uboksujem. Nije velika muka, ali tako dobijate najlepše dokumente. Naravno, postavlja se pitanje za šta se vredi mučiti, za šta se ne vredi mučiti. Ako kucate doktorat ili diplomski rad, onda ima smisla da se pozabavite oko toga. Ako kucate jedan ispitni zadatak koji će studenti ovako i onako da mrze, kao što vidite, Farad mi je izašao izvan boksovanja, vidite šta vam znači položaj jedne zagrade. Ctrl-X, sad ćemo da prebacimo zagradu na pravo mesto, F6, F7. Na greškama se uči ništa gore od editovanih filmova i romansirane biografije. Prava stvar vam je da se greške događaju i da se greške otklanjaju, lako se otklanjaju. Pravo rešenje je text Greek. Evo ga, ja mislim da je to to. Mislim da smo sad apsolvirali pisanje jedinica mera i da neće biti problem. Ej, gde smo do sada? Ajde završimo sad i ove slajdove pa prelazimo na sledeće, da ne drobim sada ovo malo što je ostalo. Matrice. Dakle, sledeća tema su matrice. Sledeća tema su matrice. UpGreek smo rešili. Matrice, evo ga. Matrice, poznata stvar iz linearne algebre, sećate se toga sa radošću. Gilbert Strang, to sam vam rekao, ona super predavanja, bar se meni mnogo dopada kako stari predaje, dakle, mnogo dobro, determinanta. Kaže ovako, kako ću da definišem matricu? Kaže matrica, determinanta, pa onda ide B matrix. Dakle, šta je ovo? Ovo prvo mi kaže da je u pitanju display jednačina koja nije numerisana. Ovo je kraj display jednačina koja nije numerisana. Det, to je od operatora nalaženja determinanta. Pa onda ide begin, dakle environment, čim ima begin mora da ima i end, dakle to vam je poznato, sve što ima početak, tu postoji i kraj. Šta će da bude? Biće bracket matrix, dakle to je ona matrica koja je u uglastim zagradama, koja se zove brackets. Dakle, begin B matrix, dakle to je bracket matrix, i onda ide A, pa onda ide nova kolona B, pa onda ide nova vrsta, zatvaramo ovo, C, pa onda ide D, pa onda mogu da zatvorim, ne moram da zatvorim, i onda ide end B matrix. Dakle, to je kraj bracket matrix. I to je jednako da je ta determinanta AD minus BC. Ok, ovo AD minus BC mislim da bih ja sad razmakao sa jednom zapetom, backslash zapetom, i treba pogledati još matrix i P matrix, to ću sad da vam pokažem, još da vidimo. Ajde ovako, alt tabnem ja to i pređem u LaTeX. Evo je determinanta. Dobro, važi. Ajde sad da pritisnemo F7, pošto smo prevrli. Kaže determinanta. Evo vam ga bracket matrix, da je jednako AD minus BC. Kako bih ja to danas uradio? Ovako. Ovde bih stavio backslash zapetu, što je ispravno. Ovde bih stavio separator da bolje vidim gde se nalazim, jer čak i ako imam te separatore koji mi omogućavaju bolje da vidim, ja više ne vidim dobro. To ide s uzrastom, nemojte da se uzbuđujete, nije pitanje trenutka. Evo vidite, A puta D minus B puta C, to liči. Šta sam još rekao, postoji okruženje koje se zove P matrix,
To matrix je parenthesis matrix. F6. Ok. I kad to prevedemo, evo ga, parenthesis matrix. Naravno, ovo je pogrešno. Evo ovako, imamo još i okruženje matrix, samo Ctrl-Z ovo. Evo ga, okruženje matrix, F6. Okruženje matrix će biti niko bez ništa. Evo ga, nema ništa, nema nikakvo okruženje. E sad, šta možete da uradite u tom slučaju? Možete da uradite ovako, backslash left, zagrada, pa onda da stavite ovde još jednu backslash right zagradu, backslash right zagrada, gde si zagradu, F6, jedna F7, evo ga, super. Jeste dobili šta ste hteli? Jeste. Dakle, ima više načina da se sve postigne. End document, ostalo je još jedan slajd. Ajde vidimo šta kaže taj slajd. Hajde slajde, pojavi se. Ups. Aha. Ima simbola, dakle, posle matrice, kaže ovako. Ima simbola koje je definisao American Mathematical Society. Ovo je link na njih, na AMS-a. Oni imaju neke lepe časopise, neki CM Journal je bio lepi, dakle. To je American Mathematical Society, nije Automoto Savez, dobro. Use package AMS symbol, dosta važna stvar, i use package AMS math. Oni se dosta često kombinuju, pa se kaže use package AMS symbol, pa se stavi zapeta AMS math iza toga. Oni su toliko bratstvo i jedinstvo da su nerazdvojeni. CTAN je ovaj Tech Archive Network, comprehensive, dakle, to je link na njih. Ja sam, mislim, otvorio sada, nisam otvorio, mislim da se ovako otvara, na klik, a ne na will button, jeste, na klik se otvara. I sad tu otvara se nešto, čekajte, neću end presentation, evo ga, CTAN, i ovdje će da mi se otvori American Mathematical Society. Dakle, ajmo... Comprehensive Tech Archive Network. Dakle, tu se mogu naći podaci o svim mogućim package-ima, šta rade i kako rade, i šta se događa sa njima. To sam vam već spomenuo ranije, dakle, ovo vam je osnovna referenca, dakle, to vam je glavna referenca za sve što se tiče teha. American Mathematical Society, šta rade, evo ih ovde, ko voli matematiku može da uzme da gleda i da se bavi time, imaju i publikacije, nekad imaju nešto for free što je zabavno, ali to nije sad naša tema. Naša tema je ovo. Kaže, use package, što sam rekao, dobro. I sad pogledajte ovaj način. Vx je triangle equation fractional dx po dt. Kaže da je Vx po definiciji dx po dt. Dakle, ovo, ovaj simbol, dakle, jednako po definiciji triangle equation, to je definisao American Mathematical Society. Također imate neke čudne simbole. Circle, arrow, right, left, to su ove, vrtimo se u krug. Dakle, to je ono nastavno, ovo je nastavno naučno veće u smeru kazaljke na satu, a ovo je nastavno naučno veće u smeru obrnutom od kazaljke na satu, ali je put uvijek isti, vrtite se u krugu. Onda imate neke čudne strelice poput ovoga, kao neke čudne strelice poput ovoga. Ovo je zgodno da objasnite kako se izlazi sa petlje ili tako nešto. Dakle, to postoji. I ima još puno simbola u AMS symbols. LaTeX symbols možete da pogledate ovde, to je neki link na njih. Međutim, neki od tih simbola mogu da se vide i gde ovde. Vidite ove strelice. Je li vam jasno odakle potiču moje strelice? Dakle, ovde možete da birate kakvu strelicu hoćete, ali to sve, iako je built-in u vaš tech maker, nije stvar tech makera, to je stvar nečeg drugog, to je stvar AMS Math package-a koji sve to podržava. Dakle, bez AMS Math package-a ovu žestoku implikaciju na levo nećete moći da prikažete u vašem tech dokumentu. Ljuto je bilo, puno je bilo, ali završili smo. Ok, stop.